Miljan, doj taj od mene, ne mogu više, brate, stalno kuvaš te neke čajeve, moš me na kraju otrovati, bježi. Ajde, pomoći će ti, bre, šta se pravi. Ama šta, bre, šta vičeš stalno, bre, čoveče, pa počni pričati krajiški ovaj naš, nemoj, brukaš me stalno. Jel to tebi smeta? Pa smeta, brukaš me po selu. Kako ti sad smeta, što si dolazio tamo u Srbiju i šta si tražio po Šumadiji, aj kaži. Pa došao u Srbiju na onaj stočni vele sajam, pa i tebe doveo vamo. Lažeš sad, lažeš. Ajde, pa ne lažeš. Ovo je mnogo dobar čaj za bubrege, ajde malo još. Jel to, rekaj, jel to onaj što ga, to sam ga pio juče isti onaj? Nije to taj, ovo je drugi. Njega je pila i pokojna baba Rosa. Znaš? Pokojna baba Rosa, veliš? E ako je ona pila, onda se neš ni ja dugo zabaviti za njom. Kako tako možeš pričati? E pa eto. Kako, ne sluti zla, Radoja, crni Radoja. Neko kuca. Ko li je sad, brat? Ne znam, slobodno, slobodno je. Dobar dan. Dobar dan, sretne. Živo i zdravo bili, komšije moje. Ej, gdje si sretne? Živi jesmo, ali zdravi nismo. Zato sam ja i došao, čujem dole po selu pričaju bolestan, bolestan, pa reko idem ja da obiđem svoga prijatelja. Nek si došao, moj sretre, nek si došao. Nego, znaš li šta ti je? Ne znam, sretre moj, ništa. Ne znam, uvotlo me u leđima, ne znam jes bubrezi, jel kičma, jel iš jas. Ne moram. Udahniti, izdahniti nimalo. A jesi išao doktoru možda? Ba kakvom doktoru? Ko će bolji doktor od Smilje, moje brate? Smilje ode u selo gore, kaže žene, one uzmi ovu travu, ona odmah uzmi navljak trave i donese kući, skuva čajevi, ja to pijem, razumiješ? Pa opet druga je, kaže, uzmi tu travu i opet donese kući. I opet u travu, kuva i ja moram to pit, moj sretne, da ti pravo velim, u zadnje vrijeme sam kaj krava. Ništa ne jem, samo pijem te čajeve od tije trava, moj brate. A Smiljo, koju mu travu daje? Nema koju ne daje, moj sretne. A ovu sretene vidi je. Ne znam ni kako se zove, a čula sam da liječi bubrege. A liječi. Liječi. Boga mi ova je trava dobra. Yes. Nju je pila i pokojna baba Rosa i kuvala i mome pokojnome ocu. Kažem ja to njemu. Moj brat, tu travu izgleda samo pokojnic pil. Ma proće to brzo, ne trebaš se kirati, nego ja žurim, moram u šumu da doznačim neka drva. Čekaj sretne, čekaj Smiljo, držim, čekaj sretne, sjedi. Aj. Smiljo, daj rakiju čovjek, sretene, sjedi. Žuri. Evo rakijica. A može, jedno, nisam može. Nisam se ispričao s čovjekom, kako je na reonu kradel svijet drva? A onako, ustaljena praksa, jedni te isti, uvijek imam posla sa njima. Aj ti jedno, onako, s nogu, što bi se rekao. E, hvala ti, Smiljo, i ako šta zatreba, računaj na mene. Pa dobro. U pokoj duhu, u zdravlje, živjeli. Doviđenja. Doviđenja. Smiljo. Šta je bilo sad? Je li Smiljo? Šta je? Čul ti šta ovaj sretne reče? Ja neću, šta reče? Čul ti da reče, aj za pokoj duše. Ma nije, Radoja, to se tebi samo učinilo. Pa ti samo imaš neke crne misli. Evo, i opet neko dolazi. Jesi ide neko. Počeo svijet gadno da se okuplja. Nije to, smiri se, sad ću ja da vidim. To se on namirisao da hoće neko da merdehne. Rade, smiri se. Joj, to su naše komšije, zdravo! To rabo, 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 dajte, uđite. Jel' dobro ovo novo rumenilo, ha? A novo? Jeste dobro? Trebala si ti malo stati nekako smibljeta. A nije mi se dobro. Moja komšinica došla, ja i moja dobrila nova komšija, a ugrote čuli mi da je radio nešto slab, da je pao na noge, a? Nije nešto dobro. Jesi ti to došao da se veseliš moje bolesti, a? Nije gluvo bilo moj komšan, nego
moj muž kaže, valjalo doći kod komšija, kaže, čuo da si bolesta, znaš, pa mi bortamo ocinoć, mi vas cijelu noć bortamo. Jes, komšija, mi se zabrinu za tebe, ovaj, mi smo bortali cijelom do pet, ujutru mi smo bortali, ovaj, komšinice, mi smo komšije, treba uvijek da se ovaj pazimo i u dobro i u zbolju. Jes, tako je, komšija, tako je, ajde vi sjedni, ajde komšo ovdje. Polako. Poprav Smilja, nek da joj... Ja, nije dobar. Nije dobar. Jel dobar sam? Jes. Dobro je. Komšija moje, reci ti meni, gdje tebe sve boli? Jes, hvala. Moj komš. Da. Ema, brate, gdje mene boli? Boli je oko kupće. Uštali. Uštagnju, prokišnjava. A ne pitam da to, komš, ne pitam to, nego šta te boli, šta? Jes, hvala. A šta me boli? Da. E, to ni ja ne znam. Bože ti! Kako ne znaš, komš? Kako ne znaš? Pa ne znam, moj komšu, znam samo da... Ne. Udanti. Istanti. A uvatlo me u leđima, ne pušta. Jel su obrezi? Jel je kičma, ne znam. Gadno. Jesvala, gadno je. Gadno moje rade. Moje rade. Evo, sjećam se pokojnog Riste. Jesvala, Riste, da. On se 3 mjeseca rastojao sa svojom dušom. Čekaj, hoće biti 3 mjeseca ili više? 4. 4 mjeseca. 4 mjeseca, on je jedva svoju dušu predao Bogu. Jes, ne more se čovjek, ne da mu se preda duše Bogu da se spita. Da spita. Evo, i Novak. Joj, a Novaka! Znaš Novaka? Saprda Novaka. Jes. I on je isto tako bolovo od te bole. Od koje ono? On je čak ošao doktor, ja mislim. Vi doktor. Je doktor, yes, doktor. Njom yes, je doktor rekao da smo otkazala oba dva bubrez. Jes, bubrez. Oba dva. Biće nas. Nije se puno zadržao. Ni umro i on. Mala čovjek bio. Čekaj, što pričaš ti čovječe, gluposti pred čovjekom? Šta pričaš, gluposti? Neka priča, Dobrila. Nek priča, pusti ga. Hvala ti Stole što si me utješio, hvala ti ko brat rođeno. Ma nije radio to, ja sam htio reći samo kako su naši ljudi iz našeg sela bolovali tu bol. Yes, a Radoja ne boluje tu bol, ne daj Bog. Ajde ne vi popijte po jednu rakiju. Moće. Biće bolje, a ja odo sada pristavim kafu. Može kavicu. Slađa, dvije kocke. Može imen dvije, tri. Ajde. Ajde sam. Pokoj duše, pa... O! Aj, živio, komšo! Krmke živio, tuko, iduće godine, ko i ove godine. Yes. I ove godine bil, iduće godine još sretni bil. Aj, živio, ustaj, uzdravlje. Aj, živio. Dobra ova, a? Smiljo. Šta je, Rade? Čuješ ti ovo što i ja čujem. A opet ja znam šta ti čuješ. Ama čuješ novu čuvekaljku napolju što čuječe. Ma ne čujem. To se tebi samo učinilo. Ama Smiljo, to na zlo sluti. Ma kakvo zlo? Sad ću ja nju očerati. Neš ti nju očerati tako lako, Smiljo. Neš. Dočerala sam je, jebava te, ptice. Smiljo. Šta je sam? Eno i opet. Ma to su tebi opet učinilo. Neće ona Smiljo otići od Olena dok ja ne merdeknem. Ma kakvi sam? Вот.
te odnio, da Bog da. Radoje, čujem da je nešto bolestan. Pa si očarabio, sam ne bih doležio. A jes, pogradi. Uđi, uđi ti. Evo, dobro, Mitre. Moj dobri komšija, kako si mi? Gdje si, Mitre? Evo, ajoj, što je tebe nešto spopalo. Jes, jes, moj Mitre, povatalo me, ne mogu ni udanti, ni izdanti. Cijelu noć nisam oka sklopio. Što od bolova, što donijeti čurnik. Kakvi te čurnik? Ona ptica, ona čuvekaljka, cijelu noć tu pod prozorom pjeva. O, Bože me, pomozi, zakloni. Ma nije to ništa, nemoj ti obrćati na to pažnju. Ja se sjećam dobro ko da je juče bilo, kad je pokojni Riste kad će umjeti, malo prije toga. Isto tako. E, moj Mić, lijepo ti mene... O raspoloženju. Nisam ja to. Hvala ti. Nisam hvala. Mislio, komšija moj. Nego, Smiljo, jesi ti njega pokušala malo sa slaninom trljati? Nisam slanina slaninom, on pije samo čaj, nisam slaninu kao. Kaka slanina, znam ja što je te Mitre napomenuti. Daj, Smiljo, sjeć mu koma slane nekije, daj mu i kruva, daj mu i rakiju. Znam ja što ti došao ovdje, nego... Res ti me, Mitre, kako žene u tebe, znam da je slaba ono. A jes, nešto nije baš najbolja, eto, ali eto dobro, hvala ti. Ja ne znam jesi ti došao zbog rakije, Radoje i ove slanine, ali aj popi to i nisput, aj. Hvala tebi, gdje čula i gdje ne čula. E za pokoj idu, živi za, da ozdrave ovaj naš komšija i da bude živ i zdrav i eto tako, živi. Aj, Mitre, popi, aj brat, aj. Ajde ti sad svoj posao. Ajde. Hvala ti, ajde ti kažem. A koji, znaš, ja sam tu da ti pomogne. Ma ajde, čoveč. Eto, doviđenja. Zdravo, Mić. Smiljo. Šta je? Čuli ti šta ovaj Mita reče? Ma šta on samo priča nešto o slanini, nešto bez veze, lupa, znaš ti njega. Čuli ti šta on reče za pokoj duše, Smiljo? Nije on to, to se tebi samo čini. Zdravo, komšo! Jasno! Zdravo, stoje. Jasno! Kako je komšo? Nikako, brate, moj komšo, nikako. Cijelu noć nismo oka sklopili, nija ni Smiljo. Nemoj, boli. To će nakaj, šta je komšu, jesu te toliko obolovi obladali, a? Evo je komšu, što bolova, što do nje ptice čuvekaljke, cijelu noć tu pod prozor stala pa čuveče. Zlo sluti moj komš. Au, gluvo ne bilo, gdje se ona baš privuče koće, to je ptica. Zlosutnica. Moj komšu, ja sam cijelu noć hapela, ona neće da beži. Ja sam, tu sam je vidjela u cvjetnjaku. Aha, znači cijelu noć je čuvekala. Ne može to tako, moja komšenica, ne može to tako. Ima tašno recept kako se ta ptica otjera od kuće, da? Kak je? Slušajte vama. Uzmeš komad hljeba, osjećaš. Eta je koma hljeba, osjećaš. Uzmeš komad slane, osjećaš. Da, i uzmeš pol litra rakije, odneseš u bokalčiću i sve to staviš tamo u taj grm gdje ta ptica pjeva. To? A šta ti nju, komšu, da ja nju napojim i najijem da ona još jače pjeva, a? Komšo, ti brate ništa znaš, ti brate tele. E, slušaj vama šta tvoj komša Stojan kaže. E, lako ti Smiljo radi. Ona ptica kad dođe i kad se najde to hljeba i kad se najde te slane, ona oživi.
A kad ožedni, ona će pit vode. A pošto nema vode, ima rakije, ona će piti tu rakiju i nju će ta rakija da prožne zrijelo, da živiješ da je sluh izgori i ona će da odleti i više nikad neće doći tu. Hvala ti komšo ko brato, ja ću to sve tako i učiniti. Tako ti to smiješ svi učiniti. Pomaže Bog. Zdravo komšije. Zdravo komšije. Jobe. Vidim žurdača dolje na putu. Jel on to bio kod vas rade, jel? Samo mi je, još on falio stole. Ja rekao da nije slučajno bio kod vas. A jel, što ste vas dvoje tako upokojili se? Šta je bilo? Jel rade, kako si ti jest dobro ili ništa bolje će nas spavao, kaki si? Šta bolje, šta, kako, nikako, nikako. Dvije noći već ne spavam od one tičurne. Zabla se tu pod prozor i kukumače cijelu noć, znaš taj što je, kad mogu samo skupiti zero snage, da ustanem, da imotim za na njen vrat, kad bi ja stego, ni supe više ne mogla jest, znaš šta je? Nemoj tako radi, to je samo tica, to je samo tica. Znaš šta, Kolša, ti nas baš lijepo zezu. Mi njoj i slaninu, i rakiju, i krum. A ona se raspjevala ko luda. Nije ona to ni okusla. Nije okusla nije. Ma jesu okusla, sve je pojela, nema ni rakije, ni kruha, ni slanine, nema ništa. Sve je pojela, ali zato je poludela. Komšo moj, ja sam pogriješio. Šta si pogriješio? Ja s vama izvinjam. Izvinite, ne ide slavna. Kobasica, kobasica njoj treba. Ja znam da ste vi skoro klali krmaču. I da je Radoja dobro napaprio onu kobasicu. I onu ljutu kobasicu. Njoj treba dati te ljute kobasice, jesu? To. Jel Stojne, najbolje od da ja njoj iznesem cijeli jelovnik, pa nek ona sebi sama naruči šta će jest, jel to, a? Ček, Stoje, znači one ljute kobasice. Jesu, Miljo, one ljute kobasice i nemoj da žališ, osjeći veliki kobasic. Osjeći! Pa ću mi njoj dati taj veliki, pa nek se prokletica najede te kobasice, pa nek se dobro zapapri i zapamti još nešto. Nemoj zaboraviti, iznesi cijelu litru rakije. Smilje, zaborale, iznijetrak. Plaćeš mi, Smilje, za ovo. Čude, čude. Šta je, Rade?
E, ne, opet ona ti čurna. O, da Bog da je izludila, pa odnela sam je voliki komad one ljute kobasice. Meni nije jasno kako je nije otlalo po grlu. E, moja Smilja, ti slušaš onoga ludog stojenom stavu, izmišlja je laže, pusti ga kraj. Gdje bi on to, vi? A gdje ne bi? Poznam ja tu bandu 100 godina. Joj, Radoje. Šta je? Ja sam pogriješila. Šta je? Zaboravila odnijeti rakije. Pa zato ona toliko čuveče, jer nema one rakije da je okolje po ždrijelu. To je. Joj. Ovo ja, šta je, Smilja? Čuveče, ona meni stalo, jer neće. Vala, i treću noć. Nećeš valjda? Zaredno. Kud ćeš ti? Čuveke. Rado. Čude, Smiljo, otkud se? Pa nećeš valjda. Smiljo. Polako, čuveče. Polako! Sad je došao. I nikad više. Ili ona, ili ja. Na, Flaš! Zdravo, komšije! E, ko je? Pa Stole! Stole! Češi, Stole, puška Dubić! E, vidi, Radoja ozdravio, pridigao se Radoja! Ozdravio, ko dren, vidi ga, ko da nije ni bolovo juče! Vidim, vidim. Kako je Stanoja? Evo, nikako mog treći. Šta je, brate, ko te udesi tako, šta je? Jes, šta ti je s glavom? E, moje komšije. Nije, brate, bilo ništa. Jutro rekode ustao da pokidam kravi, rumenki. On se valja prepala nešto, i on se ritula se nogom i izvizla mene u glavu i ja frcio tamo. Ništa, sad moram ići kod doktora da mi previju glavu, boli me. Crni komšo, drago mi je, Radoja, zbog tebe što se ozdravio, baš me drago, drago. Mislio sam da idemo kod da popijemo po jednu. E, da ti ja kažem nešto, komšo. Znaš, ona ti čurna što je pjevala cijelu noć. Da. Nemaj više, moj ti se Radoja naljutio, otvorio prozor, bacio punu flašu rakije na nju da i nema to. Više, nije koda nije živa, nego znaš šta, ja jutro zgledala, ima i krvi, mora da ju je dobro zvekno. Ticonu. Jest, nema nje više. Dobro, žurim ja, nemam ja vremena, idem kod doktora. Jebala vas tica. Da vas jebala tica.